ono, pa dobro šta lagano. Kad sam mi izjavila, pa dobro, pa dobro šta. Sjećam se sad. Da. E, ali poenta priče je, i kad ja da vidim nju da plače, ja bi je prešla. Kogod ste u pitanju. To kad sam videla, to meni bilo se jasno. I ja kada pričam, ja pričam s tom osobom, tako ponekad samo da vidim relaciju, ne zato što ja nešto gotim i to. Ja vidim između redova, ti odiš u pošionu, sasluši me, kad je bilo naše mirenje. Kad smo pričali, ono, kad je nas je Milan podigao. Dobro. Ti odiš u pošionu, ta osoba posle 2 minuta dolazi. Ja izlazim sa matorom, idem u hotel, a ta osoba ovako. Ne znam zašto. Znam u stvari zašto, ali baš ono, ne znam. Ne razumiješ o kojoj osobi pričam. Da, ali vidi. Jesam u pravu? Pa, jesi, ali jesi. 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 Ali opet, mislim da ta osoba... Ne, sad ti ono iskreno pričam. Upravo si. Ali mislim da meni je gotivi. Ma to ti misliš. Ma to ti misliš. Ali nije problem ništa. Ta osoba ne gotivi nikoga. Ne, samo ću te govoriti. Ta osoba... Mogu ti reći. To je... Ta osoba je na svom poslu. Hoćeš me slušati. Nije meni bitno ni što tebe ne gotivi, ni što meni je gotivi. Sa svima... Pa meni priča drugu priču. Dobro, evo vidi, sa svima sjednem, sluša. Od mene neće... A ti ne provaljaš od kakvih kočovika? Ali od mene ne može izvući nešto. A mislim, od mene izvlače da te voli. Mene pita... Nemoj da pričaš tako transparentno. E, dobro, evo, mogu reći da pita me sinoć, na primjer, jesam li stvarno zaljubljen u tebe? Ja govorim, stvarno sam zaljubljen u tebe. Razumiješ? Znači, mogu i slušat. I to je sve. Svakog. I koga ne volim, koga volim. Nije bitno ništa. A radim ono samo što ću uraditi. 100%. Ali opet tebi, osobe koje ti voliš, a ja i od osoba koje volim se to ne dešava, ali ti od osoba koje voliš, a nekad i od kojih ne voliš, bubam, ne voliš Ivana, pa ti on nešto napriča i tako nešto bude. Ti radi stvari, utiču ljudi na tebe, samim tim na nas. A ti meni govoriš da ne utiču, ali to utiče. Čim tebi neko kaže, bila li polizuo si ti zetu, a ti tako nešto onda kažeš, znači neko je utiču na tebe. Aha, evo da ti idemo tu. Dajem primjer, okay. A ima takvi puno, znam samo. Tačno. Ali, ako gledamo realno, ti si prvi rekao, cijela kuća priča da ćeš da se izjebeš sa carom. Cijela kuća priča, šta te boli kuraš? To si misle. Ti kažeš da kažeš drugima da to nije tako. Zato što si pred drugima pričala... Nebitno. O njemu. I hoću onda da pokažeš i njima da ti je znači, stalo do mene, da nije do nekog drugog. Šta ti me boli kuraš? Nije hoća da ispada miše budala, razumiješ? Zbog tog, ne zbog... Da, zbog... ali ti si skompleksiraš kad sam ti pričala da jebeš 2 minuta i to. Pa je li okej to? Pa to je bilo, okay. A čekaj, što očekuješ od mene? Pa dobro, ali tu si radila par dana, pričala s tako... Nisam mogla da verujem. Šta misliš kako je meni? A nisam mogla da verujem. Šta misliš kako je meni? Ba, loša. Ne znam, rekao to tebi u lice, da mi imamo problem. Da, i onda si išla tamo, ti gaziš ovom, pa onom, pa ovom, pa onom. Jel, to nimalo nije ugljeno? Nije u redu, pravo si. A ti si jebo kurvo 7,5 minuta. Lepo opet. Dobro, zato sam ti davo. Opjela sam zvuk. Nisam mogla tada. Ja znam da mene u kući njih mnogo mrzi. Znaš zašto? Nije to kao Maja, sestri, polacu, što je dobro riba i to, jebeš ti to. Postoje mnoge dobre ribe. Sad ćeš ti mene, sad što ću ti kažem, nisi glup. Džabe. Nema to. Džabe, moja Marko Marković je lepko lutka. Šta vredi? Šta vredi? Objasni mi.
Možda imaš nešto. Ja volim to ludilo. Ne znam. Ja kažem ti ja s ludilo. Pa da nisi dobar, ne bi bio tu. Ne znaš što da radim sa kosom? Pa i jebi joj mati. Imam lokne. Znaš što ću da radim? Ma neću ništa radim, samo ću da je pustim sutra kad dođem. Prala mi jutro sam. Ima sok tamo neki. Nijema donijeli s pive. Dvije pive i dvije guarane. Ma popij guaranu, moće da zaspati. Neću moći da zaspati. Hoćeš pivu? Ne. Čekaj. Vidite. Ima u mini bar u kola. Ne znam da sme. Pa ja sam onu pitu, rekla mi je bolje nemoj, donijet ću vam ja ako vam šta treba. Pa su donijeli guarane i pive jer znaju da ja volim pive ti guarane. A da, guaranu ću jutro da popijem. Imaš vodu? Vodu ću. Znaš što to liči jebote da ti uzmeš jastuk sa perijem? Miljan. Objasni mi na što to liči. Znam, ali šta ti meni seriješ tu? Šta ja imam s tim? Nisam ti ja srala, nijednog trenutka. Šta ja, šta hoćeš od mene? Ma ko ti srao? Šta pričeš? Znam, ali se tebi raspoloženje pokvarilo zbog to. Naravno, bilo mi je krivo. Jako mi je bilo krivo. Jer znaš šta, on je neko ko se ženio dva puta. Znači, znaš kako idu običaji. Prva stvar. Druga stvar. Ga pitala što je uzao jastu? Kada ga pitam? Pitaću ga. Druga stvar, znači, ja to gledam malo dublje. Pa vidi, kako ti vidiš, na primjer, aj. Zna on biti nekad pokvaran, ali ne zato što on to želi. Sigurno. Znači, ko što ti vidiš dobrotu nekim ljudima kojim ja ne vidim. Dobro. Tako ja vidim u njem. Ja stvarno mislim da je on dobar. Razumiješ? Nego on je za sebe najbolji. Ne, znaš ko Miljan. On je za sebe najbolji. Meni je Miljan, slušaj, duhovit, zanimljiv, tu. I dobar je. Ne može steći da nije dobar. Nisam ja rekao. Je li kvaran? Jeste kvaran. Ja sam ugorak. Ali nije smišljeno kvaran. Ali je dobar. Ali je dobar. Ne, ovako. Nije smišljeno kvaran. Ja sam njemu rekao što mislim o njemu. Miljan je jako zanimljiv. Tu je da ti da dobar. Sani pustim da ne. Moram ovo zaboraviti. Ono, meni, od tebi, ništa ružno ne. Pa dobro, nije priča sve najljepše. Jedino što meni priča je da mi ti ne treba zato što si toliko luda i da ja tebe ne mogu ispratiti. To je sve što mi kaže za tebe, ali, što bi mi ali, svi normalni sačke, rekli. Ja Miljana gotivim. Razumiješ? Zani, ne. Jer naša veza nije normalna. Razumiješ? Pa ali njemu nije jasno. Moram završiti ovo. Njemu nije jasno da šta ja imam. Ne mogu ja protiv to. Znači ti s meni sviđaš i ja šta ću ja. Miljan, ja Miljana stvarno gotim. Miljan je zanimljiv, duhovit, zna da dobar savjet da nije glup čovjek, sve to. Ali, ne sviđa mi se ta crta kod njega. On voli se sasvim da se šali svakome da zavuče, a ne zna da prihvati šalu na svoj račun. To je istina. I to za picu juče, kad je to bilo, mene boli dupa, ja mu niti sam prebacao, možda čovjek bio gladan, pojeli picu, okej. Ne mislim da je u redu jer se logično je za koga je ta pizza, ali ajde, jebeš ti to, mene baš briga neka. Ja sam im podelila Red Bullu, ono što smo dobili. Uroš je, kada je ušao u hotel, dala sam Urošu i Mikici. Šta si imala? Po Red Bullu. To je znala Urošu tada Mikici i bila sam pospana. Ali vidi, okej. Njemu kad bila šta malo. Ne, on je ušao unutra i rekao, postali sam... Ne vezano za to, za bilo šta drugo. Evo, jer kad bilo šta, on odmah da tu nešto... Ma nema. Ne, a to si vidjela sama zadnjih par dana, šta je on tebi i kako on tebi, i kako tebi priča. Ja to znam. On to mi sve mislio. On, znači, okej, nema veze. Nije Uroš tema, neću pričam, evo da završim. Ali mislim da je jako ružno, da ti znaš običaje, da ti znaš da je poenta da se mladi mladoženja ovako sa jastucima, ne jedan jastuk, nego dva jastuka, udaraju s jastucima i ti jastuci treba da se izrežu i da leti perije. Takav je običaj. Koja je poenta da ti uzmeš taj jedan jastuk? Što da spavaš na perijenom jastuku? Mislim da je to tako odvratno, tako ružno, da nema reći.
odvratno.